uradili smo 4 implantata, sad ću da vam to pokažem. Više pacijent neće moći da nosi ovu protezu sada, dok mu ne napravimo fiksne privremene zube. Znači sad on mora biti strpljiv 3-4 dana ako budemo odmah krenuli da radimo. Mada ovdje nećemo odmah, pošto ćemo vaditi donje zube, ali kad bude dobio te fiksne privremene i onda ćemo vam pokazati, pa ćete vidjeti kako to izgleda. Mogu i da vam pokažem malo o ustima, sad ajde, to nije, neću da vas mnogo tu sad plašim, evo čisto malo ovako iz daleka, da vidite šta čovjek sad ima u ustima, znači ima 4 implantata koje smo tu stegli, znači to je taj klasičan all-on-4 rad, 4 šrafića u ustima, više nema tu ni jedan zub, sve sam to zašio, zatvorio, izvadio, očistio i ima 4 čovjek šrafića. Na ova 4 implantata će on dobiti 12 zuba. Možda ne odmah sad sa privremenim zubima, a kad budu bili stalni 12 zuba, minimum od 6 do 6 i to će biti super da čovjek može da jede sve. Tako da, kako je prošla intervencija? Šta kažete? Kako smo se nadali? Dobro je. Nije bilo tako opasno, ja? Ne. Eto, čovjek je raspoložen. Nije ništa bolelo, ja? Ne. Mi damo lokalnu anesteziju, znači nema potrebe. Više bolelo anesteziju dok su udarali nego... Pa da. Dok smo tukli anesteziju, praktično je više malo, mislim, i to nešto malo... Nije bolelo ništa, bez bolelo. Da. Super. Znači, radit ćemo i dole, jel? Da, i dole. Da napravimo nešto. Eto tako, samo da vam prikažem, znači nema potrebe za opštom anesteziju, mnogi nas pitaju pacijenti da li da uspavamo, da li da se uspavamo i to, mi kažemo da nema potrebe za tim nikakve. Pacijentu popije neku tableticu i zaboluje pre intervencije, mi dosta anestezije damo i radimo brzo i to je gotovo. Sada čovjek ide sad kući svojim poslovima, ja idem svojim poslom i onda se posle viđemo dalje da nastavimo za koji dan dole i tako, ja? Pa da, a posle ćemo da proslavimo to, ako budu sve zubi, onda moramo, onda Bože zdravlja, da proverimo te zube, pa da. Dobar dan svima. Evo nas konačno na kraju našeg putovanja do privremenih zuba. Ugradili smo implantate gore i dole, pacijent je bio odličan, sve je prošlo za sada dobro, u najboljem redu i sad ćemo mu staviti zube. Čisto da vam pokažem, eto da vidite šta smo radili, znači pacijent hoće da nosi fiksne zube, znači na duge staze, neće da nosi proteze totalne, pošto sad nema ni jedan zub u ustima. Ja sam ugradio gore i dole pa 4 implantata. Evo vidite kako to izgleda. Znači ovo je gornja, još je to sveže. Znači to su gore naši implantati, znači tu nema ni jednog zuba, vidite kako to, sad ima ne znam ni koliko ima dana, sad gore 7 dana, 10 dana, kako je to sve i dole je još sveže. Imamo i dole implantate, dole možda još malo i bolucka kad ja to, ali dobro. Dobar je raspored implantata. Sad se to sve smiruje i sad ćemo mi kod njega staviti zube, da čovjek može da ide svoje kući i da može da normalno da funkcioniše. Eto, sad ćemo da vidite kako je to. Znači, to su ti privremeni zubi. Oni su od akrilata, laki su, to je ultra laki materijal, ne možemo još stalne zube da ne bi jako opterećivali implantate, ali ipak će pacijent dobiti fiksne zube i mislim sasvim će normalno što kada da živi i da funkcioniše. Evo, znači oni tako ti naši zubi će da stoje. Ajde, ja ću prvo samo da uzmem šrafić, pošto će to ići na šrafić. Evo ga. Evo, neću jako ne stežem, sad sam samo jedan stavio da vam pokažem, da vidite kako to ide. Sad ćemo i drugi. Da stavimo dole malo, jel? Otvorite, to. Otvorite, jače. Tako, to.
Sad su oni legli. Ajde malo zagrizite polako. Eto. Vidite kako to lepo. Mislim za sad za ove privremene zube. Otvorite malo, grickajte. Kakav je osjećaj, a? Je li čudno? Nije čudno. Nije strašno, jel? Ne. Da. Znači, vi ćete sada mekšu hranu da koristite, malo higijena, malo zube da ispirate, malo češće i tako, pošto ovo sad nije toliko jako precizno, meko tkivo će se promenuti. Ono će se promenuti kako rane zarastaju i zato pacijent mora malo da pojača higijenu, ali to će biti sve ok. Mi objasnimo pacijentu kako da održava higijenu, kako da održava te zube i onda mi se vidimo za 4 meseca. Znači, za 4 meseca se vidimo, onda ćemo praviti stalne zube, onda možete da grizete gotovo sve, ne? A sad malo mekše i tako. I da se naviknete, treba će vam jedan 10-ak dana malo da se naviknete i tako. Eto, ipak da ne nosi totalne proteze, da ne morate da skida, da vadi u čašu i tako, mi tako pacijentima postavimo te privremene zube, znači u 95% slučajeva mi idemo sa fiksnim privremenim zubima odmah posle ugradnje implantata, važi? Tako da to nije ništa strašno. Kako je bilo za vreme intervencije, to jeste uspeli to nekako da progurate, šta ste očekivali? Šta sam očekivao, to se i pokazalo. To smo isporučili, jel? Da, šta smo i obećali, eto, to smo isporučili. Preporučili svakome da probere gde idu kao sam ja uradio. Jeste proverili, jel? Jesam. Da. Zadovoljan sam vašom uslugom, prezadovoljan. Da, eto, znači, nije čovjek pogrešio za sada, eto, vidit ćemo. Pogrešio sam prvi put sam bio. Dobro. Dobro, idemo dalje, eto za sada je sve ok, pa ćemo pratiti ovaj slučaj do kraja i tako. A vi pišite nam šta vas interesuje i mi ćemo vam odgovoriti, zovite nas telefonom, tako da šta god treba, tu smo. Eto, još jedan u nizu slučajeva i vidimo se kod nas u Novom Sadu. Ćao!